Ujutro. Posle tri dana divnog odmora, zaista odličnog odmora, ovdje mir, tišina, radila sam puno, napravila sam dva vloga, jedan vlog, dve galerije, skitala malo po gradu, sredila sve da ovdje na biciklu, sredila sam sedište, našla sam nekoga ko mi je pomogao, pa smo to namestili, sredila sam naočare koje su se bile raspale, svašta nešto, i krećem dalje. Imam plan da vozim jednim zanimljivim kanjonom koji je malo detour, znači ide van rute, pa ću se onda vratiti, pa ću voziti kroz jezersku oblast, pošto sam videla, istražila sam na Google Earthu i izgleda fenomenalno, a znate da ja jurim za tim prirodnim lepotama, tako da idemo. Pauza za ručak. Jeste da je pored puta, ali zato je pogled fenomenalan. Predivan je kanjon, ali predivan ovo za sada, a po onome što sam ja videla na Google Earthu tek ide najbolji deo. Malo je muljav dan, to je jedino što ne valja, ali nadam se da neće pasti ništa. Šteta samo jer bi fotke bile mnogo bolje da je nebo lepše, ali bože moj, bit ću u ovom kanjonu bar dva dana. Ovde nigde ne postoje mostovi, samo su žičare, tako da ovi ljudi prelaze, evo, na ovim žičarama, svuda su žičare, a mnogo ima sa druge strane sela, na gore kuće. Evo stali ljudi da mi daju hranu, dali su mi comido para dos días. Tu trabajo. Camino, ya? Arriba están las máquinas. Ajá, a camino es asfalto, ¿eh? Así es. Bien, bien, muy bien, yo gusto. ¿Para dónde será? En norte. Norte. Ah, se va. ¿Cuánto? ¿De qué país eres? ¿De qué país? Que, mi ah. Es Serbia, Europa, Yugoslavia. Ah. ¿Cuántos meses está viajando? En Perú desde mayo. En Chile, Argentina desde enero, año pasado. Ah. Dos años. Ajá. Perú. Muy bien, bonito, ya. En peruanos, grande corazón, ya. Fíjate, ya regreso. Gracias, chao. Gracias, muchas. Dame mi hrano, to van imam za večer. Zaustavio se minibus i ljudi prave pauzu, igraju. Ovi odliku. Posle ručka. Sad je vreme ručku. Skroz cool. Ja pokušam da nađem negdje gdje bi kapao, ali svuda su čobani, sve je raštrkano, dole nizbrdo, ledeno je hladno, jako je ovo 3700, ja ne znam zašto je uvijek hladno. Znači ovdje je hladnije nego što mi je bilo gore na 4,5. Pitala sam neku ženu da na njenoj livadi malo dalje od puta stavim šator od bila. Kaže, hladno, preko meni nije hladno, samo mi treba mjesto malo.
Ne, tu je laguna. Hladno je. Mislim, baš je onako. I svuda su čobani. I nigde ne mogu da šmugnem. Jer svuda neko stoji, gleda, prilazi. Nisam mogla da idem ni u WC. Eto, ne vredi, moram, mislim, vide me seljaci. Ovi, kako se zove, čobani. Stavit ću ovde i to to. Ne vidim se s puta, to je važno. Mada noći i nema nikoga. Evo, dobila sam čuvara. Dala sam mu malo mesa. I verujem da će ovi tu negdje i da ostane cijele noći. Kuca! Je mnogo gladan. Vidi onog drugog. E pa ne može. Jo, čopor! Tu sam spavala. Savršeno je mirno bilo. Vidim što pada kiša. Evo sad je rano jutro. Mokro je sve. Ali dobro, ne žurim. Koliko ja vidim, put ide tamo. Skroz gore na vrh. Onda ni ispred. Idemo ga. Buenos dias! Kod, učio kanjon? Aha. Bonito, bonito. Buenos dias. Stari, stari, svi su stari. Retko je, na tom sam videla dvoje dečice. Izašu u kuću, ali kao i svuda na selima. Retko je ovo i vidite mladi ljudi. Buenos dias. Ljudi ovdje jako teško žive, posebno na Andima. Buenos dias! Ne odgovaraju. Buenos dias! Pričala sa starcem, rekao mu gdje idem, kaže gore žive. Ponudio mi da dođem gore da spavam. Rekla sam mu da sam iz Jugoslavije, pošto on pamti to. Nema pojma, Evropa, to je kao rekao, okej. Okay. Jako su fini. Znači okupi se, svi kućići se okupe. Evo sad su prestali, evo te. Oni ne haju, znači 50 njih skoči na tebe. Ovi stoje gledaju. Ja agresivnije pse nigde nisam videla osim u Peru. Čovjek katastrofa. Ludi totalno. Potpuno nespoljivo koliko su agresivni kućići s obzirom na tako normalan narod i ono, miroljubivi ljudi. Kako se igraju oni improvizori. Hola! Andrea! Evo čokoladice. Bonita! Ciao! Ciao, ciao! Pequeño! Bonito! Svuda su i moji beli magarci. I pakleni kućići. Koji uvek laju. Evo, 4467. U naredno 3 km preizađem na preko 4,5. I tamo postoji neko jezero i neke kuće. Ja mislim da će tamo, iako je to jako visoko, i bit će jako hladno, još pored vode. Ali današnji dan mi je baš onako jako težak. Razvlačila sam se cijelo prepodne i kasno sam krenula. Nisam nešto bila umorna, ali jednostavno tako mi je došlo.
I onda sve vreme uspon, naravno, i to težak uspon, preko 5% prosječno. Tako da nisam mnogo odmakla. Ali dobro, opet kašljem. Definitivno to je od vazduha ovog. Vidjet ću šta imam od lekova večeras. A to je to jezero. A veštačko je. Je hladno i nešto se ne čini baš da ima jako zgodno mesto. Pa ću još malo da produžim. Jako sam umorna. Baš mi je napor. Napor malo nizbog. Kratko, ali slatko. Da sam dole jedno lepo mesto. E, ali malo se vidi sa onih čovjek tamo se, mislim, neće to niko gledati. A, ne sam da rizikujem da idem gore više, jer nemam pojma gdje bih mogla da nađem mesto. Serpentine su uvijek zeznute, jer vi zapravo ne vidite kuda one idu. Ali, to je predaleko. Sad čekam, spušta se jedan automobil ovamo, da on prođe. Jer praktikujem da me niko ne vidi kad idem da nađem mjesto za kamp. Sad sve ovdje strmo i to ono što je problem. Ali i ne mili mi se naravno da ujutru guram. Da siđem skroz to ovdje da bih gurala uzbrd. Nemam pojma. Kako bre baš ništa rano. Sad ovdje mjesto bi bilo relativno koje, mada nije ni ono realno. Ali da, postavio bih ovako šator, pošto je na dole. Ja sam faktički zaštićena s ove dve strane, tri otvorene samo prema tamo. Smestilo se, a tu je Fairbex. On Fairbex za nekog, da se otvore za neko sponzorstvo, mislim. A mogu i da pošalju još ovih. Zlu ne trebalo, znači ovo nosim od početka 2020. kad sam doputovao. Valjda ga dela. I počelo je se osnežiti od cijel dan, u stvari čim sam prešla preko 4000 onako provejava, ali nije se nastavilo, za sad je dobro. Ljubitro, ono kada otvoriš šatora vidiš sve smrzlo. Sad ćemo ovo kako napišu. A belo kako bi bilo. Očoveće. Ja ne znam da meni mi ove cerade, ja bih se smrzavao. U čemu je fora sa ceradom? Pa fora je svaki dodatni sloj pravi dodatnu vazdušnu izolaciju. E, ja ne znam koliko ovdje ima jezera, ali do sad, znači ono od sinoć od onog prvog, jedno 6-7, znači sa svih strana su jezerca. I ja se penjem. Ja mislim još malo tamo do iza onih stubova. 4648, oko 7, 4700. I onda valjda napokon sledi taj spust. Napokon vrh, Abra Negro Bueno, 4630. To se ne podudara sa mojim GPS-om i to je već drugi put. Razlika je kod mene 4662. Sad, ajde da kažemo ovaj metar, to nema veze, to je ovaj, da oduzmemo metar na visinu bicikla, ali 20 metara razlike, ne znamo dakle to dolazi. A vidjet ću i na mapi. Opet uzbrdo,
već nekoliko kilometara i mnogo mi je teško, ne znam, opa, signal, i ne znam zbog čega mi je ovako teško, ovaj, jako neobično to sa visinskom bolišću, ovaj, umorim se jako brzo, na 4.635 sam, ovaj, znači ništa nije više nego što sam bila već danas i juče, ali kao da sam tek stigla, mislim, baš ono i glavobolje krenula. Tako da, ovaj, nije mi to prvi put, ovaj, već sam to primetila, baš nema pravila. Uglavnom, kad prvi dan krenem nakon, recimo, dana, dva pauze, bude mi jako teško, ali drugi, treći dan su mnogo bolje, ono, trećeg dana već uveliko, ovaj, onako, super. Međutim, evo, danas, treći dan, otkako sam ponovo krenula i baš veliki problem. Mislim, nisu ovo naivne visine, to svakako. Ali dobro, ja mislim još malo, imam uzvrdu i poslovni izvrdu za danas. Evo ga, to je to što sam videla na Google Mapsu. 4700 i nešto, s tim što je kod mene ovde 4727. Kod mene je nešto 10 metara više. Morat ću proveriti to. Ali verovatno je do ovog GPS-a mi prostor. 4744. Znači, crkla sam. A ih posljednjih 2 km žvakala sam koliko, inače ne bih mogla. Prodisala sam malo. To je, znaju planinari i visokogorci koji je to osjećaj kad nemaš kiselnika u mišićima, ni o čemu. Ne možeš da dišeš, ne možeš da umoriš se, napraviš tri koraka, mrtav si. Koliko god polako da ih praviš. I sad ide, wow, spust. Evo, počela se usnežica. Sad ću da snimam sa čela, sa glave. Imam dve maske, pa jedva govorim. Hladno je. Spavala sam u ovom gradiću, ovaj, u nekom hostelu za 25 sola i u sred noći došao neko i lupao, dok nije razvalio rata. Znači, nisam se ispavala. Kašljala sam puno noćas. Nemam pojma. Idem dalje.
se radujete na ovom gostu. Ćemo da se družimo, ja kampujem, a vi pored mog šata. Mice. Evo, ovdje se prinesu pod vinica. Je to za ovog šta? I... Uplašila se. Da vam dam neku hranu da se ne biste uplašili. Dembelice male, ja bih vas tako grlila šoda. Nici. Za kraj ovog vloga, evo gdje sam se smestila. Rešila sam da ovdje maksimalno uživam, da ostavim 2-3 dana da ovdje radim, napišem blog, postavim vlog, postavim galeriju. I onda se vraćam nazad u Vankajo, pa dakle produžavam. Noć je bila topla, ono u plusu je 4-5 stepeni, tako da je super preko dana. Evo tu mi je i radni kabinet i sve, Wi-Fi je odličan. Gore u ovoj zgradi mogu da punim uređaje, čujem samo kuk vode, nema drugih gostiju. Pošto je prošao vikend, oni dođu za vikend. Mislim, fenomenalno je, baš uživam ono, punim plućima uživam. I hvala mojim dragim Patreonima i mojim dragim blogočitateljima, jer zaista da nije njih i te pretplate, odnosno mesečnog patronstva koje plaćaju, ja ne bih mogla sve ovo da radim. Morala bih da stanem negdje, da zarađujem na neki drugi način, a ne pišući, što je moja glavna vokacija. I zahvaljujući njima, ja zapravo ostvarujem svoj san, a moj san je bio da živim od svoje kreativnosti i živim od svoje kreativnosti, od pisanja, od fotografisanja, od snimanja videa, sve zajedno pomalo dovoljno za ovaj alternativni način putovanja.